Milenijumi su ispred nas, ali milenijumi iza nas pričaju svoju priču. Lepenski vir, jedno od najvažnijih nalazišta starih vremena, prapotopskih vremena, je ovde u Srbiji. Smešten pored Dunava, izmešten ovamo da ne bi više nikada plavio, priča priču o životu koji se ovde razvijao i bujao nekih 2000 godina. Nakon toga došla su druga vremena, druge kulture i druge priče. Ali ono šta je od njih ostalo i šta se u nas utkalo, pričamo danas priču. Šta je zapravo Lepenski vir i koliko je on značajan za razumijevanje uopšte istorije tog vremena? Lepenski vir je prekretnica u organizaciji ljudskog društva i Lepenski vir je jedan novi stepenik uopšte u organizaciji ljudskog društva. Lepenski vir se danas tretira kao prvo i najstarije sedelačko stanište u Evropi. I ova zajednica bila je prva zajednica koja je uspela da uspostavi neke, da kažem, kompleksne društvene odnose i da se nastane i da ostane da živi na jednom mestu u nekom dužem vremenskom periodu, u vreme kada je većina nekih drugih naroda u Evropi i dalje živela nomadskim načinom života.